E, vreme je da se ja malo prislonim uz ovu banderu. Dobro će biti, zato što mi miriše sa moje desne strane rakija, čuvena rakija iz Gornje Trepče, Caneta Minića. Canetova kuća rakije, to se tako zove, Cane? Tako je. Tako je, Minićeva kuća rakije, samo da ispravim Žika, nije ni iz Donje, ni iz Gornje Trepče, samo iz Trepče. A dobro, vi ste popili malo više, pa znate tačnije to. Mislim, tačno. Pomešali ste jedno i drugo. Iz koje ste vi prijatelju? Tačno, baš ako mora da se kaže, iz Donje sam. A, dobro, dobro, znači iz Donje. Ali ipak ćemo mi biti jedna mesna zajednica, ako da Bog, opet kao i pre 500 godina. Gospođo, molim. Vi mi delujete ovako trezvenije. Je li tačno ovo sve što priča Cane? Pa ja mislim da jeste. Jeste. Vi ste iz... Tu iz sredine, tako, između Gornje i Donje. Ja sam iz Donje, treba. A vi ste iz Donje, vi znate odakle ste. Dobre, dobre. Malo je došao Can, izgleda da se prileči. Zar rakija ne leči? Zar bolje leči ova voda nego rakija? Pa izgleda što je Bog dao, a bio je da režnjiv kad je dao, posle vode u Trepči, najbolja je Minićeva rakija u svetu. Da, dobro. E, sad potvrdite, prijatelju, pošto bi to bila reklama, ako bi ostali na ovome. Pa šta da kažem, ako kažem da je šampion, da je pobednik Novosadskog sajma za prošlu i ovu godinu, pobednik sajma u Vršcu, Knjaževcu, Trepči, koje prestoji sad opet takmičenje Srpske kraljice i tako dalje i tako dalje. Ko je najbolji za Kazanom? Ko je bolji od vas dvoje? Pa najbolji je Miloš Dobrosavljević, moj kazandžija, pa ja za njim. Gospođo, ja znam da vi ložite sigurno malo tamo, dobacujete ta drva. Pa nekad, ponekad, da. Kad treba da se da onaj završni udarac da rakija dobije štimung, je li tako? Da. E, pa dobro, dobro. Onda, evo ovako, gospodine Miniću, najbolje kažu rakija od trnjine. Ja sam dosad čuo za šljivu, za ovo, za ono, ali od trnjine prvi put vidim. Probao sam je i evo malo se pridržavam, ovaj stub je dobar, čvrst. Pa Žiko, šta da kažem, tu smo negdje sa godinama, neće valjda još da treba ta stimulativna sredstva, ali kako reče jedan profesor, jedina je bolja od trnjine rakija od oskoruše, ali to, kaže, ne valja mnogo pričati o tome jer će brzo da nestane u prodaji. Hoćete vi da kažete da je to neka srpska viagra? Da, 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 aha, tako nešto, Žiko. Jeste znali vi, gospođo, šta on pravi u vašoj kući? Znam. Znate? Znam. E, pa dobro je, dobro je. Dobro, kakvi su sada planovi, je li dobro rodilo ove godine, malo smo se našalili, ali da sad ozbiljno pričamo. Svi ljudi koji proizvode rakiju nešto se žale, te mala cena, te teško se prodaje, te nema tržišta, te ovo, te ono. Srbinu uvek nešto fali kad je dobro. Ja mislim da oni više razmišljaju o količini nego o kvalitetu. Ako se razmišlja o kvalitetu, cena nije mala, Bog je dao, rodilo je sve dobro. Šta ćemo što su ovi u vladi malo tako uradili da moramo tehnologe da primamo i po novom zakonu da se uklapamo, da će Bog i to će neko morati da plati. Pa hoćete u Evropsku uniju, gospodine Miniću, to mora tako. Hvala Bogu, ali Žiko, da ste vi živi i zdravi, mi 6 puta stroži zakon po starom imamo nego što u Evropskoj uniji za rakiju. Živeli u to ime, ja ću flašom, a vi ovom buklijom.